Derbi kola sinoć u sportsko-rekreativnom centru Šumadija pred oko 450 gledalaca između BK Menta Bukovičke Banje i Jagodine pripao je aktualnim šampionkama. Posle uzbudljive utakmice treći kola Arkus lige za rukometašice, uprkos spretnosti koju je BK Ment imao na poluvremenu plus 4, na kraju ipak pretrpeo poraz 28-29. Gošće su u posljednjem minutu susreta postigle gol za pobedu i zadržali maksimalan učinak u dosadašnjem toku takmičenja. Gol odluke postigla je Teodora Majkić posle prodora na 45 sekundi do kraja meča. Aranđelovčanke su imale posljednji napad i priliku da sačuvaju barem bod, ali pokušaj Bojane Agatunu već sa desnog krila odbranila Dragana Petkovska. Ponovo je najbolja bez konkurencije u domaćem timu bila Sara Garović sa 14 golova, odnosno polovinom od ukupno 28 pogodaka domaćeg tima. Čini se da je presudila upravo činjenica da je Jagodina imala više raspoloženih igračica na koje je trener Dragan Markov mogao da se osloni. Kapitenka Gošći Jelena Gojković bila je najzaslužnija u finišu prvog poluvremena, što BK Ment nije stekao ozbiljniju prednost, već je na pauzu otišao šlo sa 18-14. Sve u svemu mirisalo je da će posle dugo vremena Jagodina ostati praznih šaka u jednoj prvenstvenoj utakmici. Drugo poluvreme, međutim, donelo je bolju i konkretniju igru aktuelnih šampionki. Za igračicu utakmice proglašena je Katarina Radović, srednji bek Jagodine, koja je na konferenciji za novinare nakon utakmice rekla je da je susret bio neizvestan do samog kraja i čestitala BK Mentu na dobroj partiji. Bila je neizvesna utakmica do samog kraja, dobra za gledanje i mislim da smo u ovom meču imali malo više sportske sreće i stigli do dva boda. Imamo najviše ciljeve, to su titula i osvajanje kupa, super kup smo već osvojili, nadam se da će sve ići po planu uz dobar rad. Eto toliko. Svojoj ekipi na zalaganju čestitala Katarina Stepanović, rukometašica BK Menta Bukovičke Banje. Odigrali smo jedno baš dobro prvo poluvreme. Ne znam šta se desilo u nastavku prvih nekoliko minuta, tu smo pale i tu je u stvari došlo i do neke prekretnice na ovoj utakmici, gde od, kako da kažem, držale smo konce u svojim rukama i tu smo nekako, tu su nam Gošće pomrsile konce. Ušle smo u neku neizvesnu završnicu, kao što Kaća kaže, eto možda neka malo sportska sreća, par nekih odluka sudijskih, ne znam, možda grešim, morat ću da ograđujem se odmah, morat ću da pogledam utakmicu da bih mogla da imam neko mišljenje o svemu tome konkretnije. Ali jedna lepa utakmica za gledanje, publika imala šta da vidi i ova utakmica nagoveštava jedno neizvesno prvenstvo. Svako i gostovanje i u stvari svaka naredna utakmica je teška, svako tu svakog može da pobedi, nema opuštanja, u svaku utakmicu se mora ući maksimalno koncentrisano, jer evo i ovo je dokaz da 5 minuta nekih bez neke koncentracije, nekih par ishitrenih šuteva i to može dovesti do nekog preokreta, tako da svaki protivnik je težak na svoj način. Trener Jagodine Dragan Markov čestitao je BK Mentu na borbenoj utakmici, a svojoj ekipi na pobedi, uz nadu da su ljubitelji rukometa uživali u neizvesnosti. Kao još jedna neizvesna utakmica koju igraju BK Ment i Jagodina, smo sa ovoj završnice, eto dalje. Kažem, sportska sreća, ja baš puno ne verujem u sreću, moraš da je zaslužiš sigurno. Nismo je zaslužili prvo poluvreme, BK Ment je bio zaista mnogo bolji, drugo poluvreme smo uspeli neke stvari da korigujemo, pre svega u odbrani, i to je negde rezultiralo tom neizvesnom završnicom na kraju, eto kažem, negde smo se mi bolje snašli, pobedili, kažem, čestitam mojim devojkama pre svega na borbi, siguran sam, kažem, da i BK Ment i Jagodina mogu mnogo kvalitetniju utakmicu, ipak je previše tehničkih grešaka, čini mi se, bilo, ali bilo neizvesno i nadam se da su ljubitelji rukometa uživali, bar u toj neizvesnosti, a sad kako ko za koga navija. To je to, tek je treće kolo, bitna pobjeda zbog nekog daljeg rada psihološkog, ali u principu ništa za krajnji cilj ne odlučuje, bo igraćemo još mnogo utakmica, tako da eto, to je to. Naredni protivnik Vojvodina u Jagodini, izuzetno ozbiljna ekipa po meni, izuzetan respekt. Morat ćemo, kažem, eto, da se zaista spremimo, da odigramo još jednu kvalitetnu utakmicu, ali kao što Katarina Stepanović reče, mislim da ove godine će biti mnogo neizvesnih utakmica, mnogo ozbiljnih ekipa,
truditi se pre svega sve da respektujete i pripremiti se za svakog maksimalno ozbiljno koliko je to moguće, tako i za Vojvodinu, kažem, naravno, nadamo se pobedi, ali sigurni smo da neće biti laka utakmica. Trener Bekamenta Bukovičke Banje Saša Bošković na konferenciji za novinare bio je rezigniran suđenjem i smatra da je ovo pitanje za Rukometni savez. Nema rukomet u Srbiji, možemo mi i Jagodine da igramo koliko hoćete dobro i da se zrubi, dok je ovakvih ljudi nema rukometa. Ja, za moju ekipu ja kažem da smo mi pobedili. To što mi ne možemo da pobedimo, to što ti neko ne da, što devojke trude, rade, šta to, mi tu smo nemoći. Ne znam zašto to tako rade, zašto to imaju da pogledaju. Bilo je šef sudija večeras na utakmice pa je mogla da kaže, ona je kao tamo nešto pisala, ne znam, vidjet ću šta će da im da. Ali mislim da je to sramotno što se radi Bekametu i što hoće da nam oteraju sponzora iz koji je bio večeras na utakmici i koji je jako negodovao i da hoće da oteraju iz rukometa. Mislim da treba svaka firma i svaki sponzor treba rukometu i Jagodina i Bekamet zaslužuju da imaju bolje suđenje nego što je bilo večeras. Jagodina to iskoristila, neke naše greške, mi se vraćamo polako, odigrali smo jedno dobro prvo poluvreme, u drugom poluvremenu nismo mogli, međutim ne možete da igrate, nismo mi đer da možemo da izdržimo da nam neko uzme toliko lopti, mislim da je pri tom isključeno najbolje igračice i tako, mislim da je to sramotno šta se radi, ali mislim da je ovo pitanje više za Rukometni savez Srbije i za Arkus ligu. Zašto je to tako? Traže da imamo TV prenos, traže da imamo, napravimo dobro, sve je to super, a onda se dešavaju ovakve stvari. Mislim da to nije dobro, nije dobro za rukomet. Džaba što smo mi u klub koji ima 150 devojčica i što radi, što smo juče bili na sajmu sporta, sve je to džaba. Te devojčice kad vide ovako, ko će da se bavi rukomet? Neće niko se bavi, verujte. Znači, čestitke Jagodini što je uspela to da okrene svoju korist. Znači, verovatno su imali, ajde da kažem, više sreće. Mi jednostavno bez dva najbolje igrače ne možete da odigrate tako kvalitetno. Eto, toliko. Još jedno pitanje, neka se zapitaju čelnici Jarkus lige i Rukometnog saveza Srbije čemu ovo. Nebitno je s kim igraš, važno je ko sudi, zaključio je na kraju konferencije trener Bekamenta Saša Bošković. Utakmicu četvrtog kola Arkus lige rukometašice Bekamenta gostuju u nedelju 3. oktobra od 18:30 u Inđiji ekipi Železničara.